Transplantacija je jedino polje medicine koje za razvoj zahteva podršku i obaveštenost javnosti. Istraživanja pokazuju da porodica koja je informisana o tome u trenutku kada gubi najmilijeg, uglavnom daje saglasnost za presađivanje organa, dok neinformisana odbija da donira organe. U iščekivanju nacionalne kampanje o transplantaciji i ove nedelje govorimo o važnosti zaveštanja i darivanja organa. Poznato je da možemo da recikliramo papir, staklo ili plastiku. Međutim, nova provokativna kampanja pokrenuta u Kanadi poručuje da možemo da recikliramo i delove našeg tela. Osmišljena pre svega da mlade motiviše da razmišljaju o darivanju života, privukla je pažnju i nekih svetskih medija. Neki će se možda namrštiti na ovu kampanju, ali nekima će otvoriti oči. Bila nam je potrebna kampanja koja će biti delotvorna. Želim da vi budete ti koji će inspirisati starije generacije. Razgovorom sa njima i vašom posvećenošću i entuzijazmom i vaši roditelji, rođaci, prijatelji potpisat će pristanak i postati donori. Kampanju prate bilbordi, ulične manifestacije, spotovi, sajt na kome možete da dobijete sve neophodne informacije o funkciji organa, ali i odgovore na pitanja i nedoumice o transplantaciji. Preminuo je pre 3 godine. Mom ocu je bila neophodna transplantacija srca, ali je nije dočekao. On nije dobio srce, ali su njegovi organi, pluća, bubrezi, pankreas i oči pomogli da se spasu životi osoba koje nije poznavao. Dok je ležao u bolnici, rekao je meni, mami, ujaku, ako mi se nešto desi, ja želim da budem donor. Najvažnije je pričati sa porodicom o želji da budete davalac. U Srbiji je nedavno istraživanje pokazalo da imamo blago pozitivan stav o transplantaciji, ali da nemamo poverenje u celokupan zdravstveni sistem i da smo nedovoljno obavešteni o tome. Polovina ispitanih ne bi primila organ nepoznate osobe, dok bi tek četvrtina ispitanika prihvatila da da nekome organ. U Španiji je, na primjer, situacija potpuno drugačija. A to je posledica između ostalog i nekih kampanja gde su mediji užasno bitni, zato što je ovo posao od opšte narodnog interesa, ako mogu tako da kažem, gde svi ljudi koji žele dobro ovom narodu treba da se uključe. Na poslednjem smo mestu u Evropi po broju takozvanih kadaveričnih transplantacija, kada se organi uzimaju od osobe koja je moždano mrtva. One se najčešće rade posle saobraćajnih nesreća ili u slučaju moždanih udara. Zato će predstojeća kampanja biti usmerena ka mladima i porodicama potencijalnih davalaca. Opet bez rada na terenu, bez edukacije lekara koji će to umeti da saopšte, da traže, da razgovaraju sa porodicama, bez porodica koje će imati razumevanja i imati spremnost da to urade, nećemo se nigde odmaći. Iz Ministarstva zdravlja najavljuju da bi velika nacionalna kampanja trebalo da počne u oktobru i javni servis u tom važnom zadatku imaće veliku ulogu.